Danas u gostima nam je ekipa Beograd sindikata. Našoj ekipi iz Majama je bilo baš čast i veliko zadovoljstvo da ih ugostim, provedemo par dana sa njima. Prvi, imat ćemo nekoliko njih ovdje, ali prvi Feđa Dimović. Feđa, dobrodošao. Hvala, bolje te našao i hvala na gostoprimstvu i tebi i celoj ekipi, stvarno ovaj fantastičan doček i mnogo nam je drago što smo ovdje. Nama je stvarno bilo uživanje, ovaj, tu smo jedva čekamo večeras njih nastup. Tako da ispričamo nešto o nastupu. Ovaj, ne znam da će izaći epizoda pre toga, ali čisto da ispričamo malo. Mogu o New Yorku, pa bosu Miami i sljedeću Chicago malo uvedi na celu priču. Pa da, ovo je kao mini turneja Beogradskog sindikata u East Coast, Severna Amerika. Prvo New York, pa onda Miami i Chicago na kraju. Imali smo već koncert, aj sad pričamo, kako si rekao, kao da će danas izaći priča. Imali smo koncert 7. U Cutting Room u New Yorku, stvarno veliko iznenađenje, fantastičan koncert. Pošto New York je onako malo specifičan grad, veliki grad, gdje je ta naša zajednica, kažem, funkcionalna više u New Jerseyu i tu je i crkva. Opet ljudi, imamo dosta tamo i prijatelja, meni sestra živi u New Yorku, ali nekako sam ja imao u svojoj glavi da je ta zajednica onako malo, da kažemo, na sve strane. I baš smo imali neke kritike pozitivne, naravno, posle koncerta, da smo uspjeli da sve te ljude objedinimo na jednom mestu u jednoj fantastičnoj emotivnoj večeri, gdje se onako se pevale te pesme sindikata i ove devojčice iz te Kudrina, ove koje su bile s nama na bini, koje su stvarno uveličale to veče, koje su pevale, to je, kažem, neka generacija te srpske dece koja je tu odrasla, koja su Amerikanci, ali one su Amerikanke male, ali mislim, fantastičan trenutak kad su pevale Veseli se srpski rode i a koreni su uvijek tu, iako su oni i dalje. Kakvi su utisci kad je koncert u Srbiji ili negdje u inostranstvu, ali kad si u Americi, kad uporediš tako? Pa mislim, utisci su drugačije malo u Srbiji. Znaš, ti u Srbiji znaš otprilike šta možeš da očekuješ, tu si, svoj si na svome. Ovdje opet i kad smo prvo, znaš, cela ta sad priča, ti dolaziš tamo, da li ćeš dobiti vizu, da će to proći sve kako treba, da će ljudi doći. Znaš, mi znamo, lupam. Sad smo radili pre toga posljednji koncert kao u Pančevu, imamo 1500 ljudi u Pančevu, znaš, a tebi nije isto, gradiš koncert u Pančevu u New Yorku, gdje je, ne znam, bilo 350 ljudi, to je za nas bio stvarno veliki uspjeh. Na takvom mjestu, taj Cutting Room, to mi je pogotovo drago što smo tu radili, što nije, kažem, opet neko mjesto koje je karakteristično kada dolaze neki naši ljudi, pa to bude neka banket sala ili negdje, gdje je, kažem, na nekoj periferiji ovdje, znači u centru, velike jabuke na jednom mjestu gdje su nastupale, ne znam, Lady Gaga i Sting i David Bowie, evo sad ludaci iz Beograda. Kako je to osjećaj kada oni su isto Spice hip-hopom, rapom, sad neki legende što dolazi to grad gdje su svi, oni makam počela ili LA ili New York, kakav je taj osjećaj kad nastupate mjestima gdje su ti ljudi slušali, gdje ste ih slušali, gdje su odrasli, gdje su postali, gdje sve to nastalo? Pa mislim, stvarno fantastičan, pazi, mi smo nešto kao vremenom prerasli tu priču, nešto kao hip-hop, sad mi smo neki borci za hip-hop i tako dalje. Imamo neke svoje drugačije priče i misije, ali opet smo nekako, mislim, odrasli na toj muzici i na tim pričama, pogotovo iz New Yorka. Znači, znamo da je hip-hop nastao u Južnom Bronxu i sad kao, pogotovo sad 50 godina hip-hopa koji je obeležen u Srbiji, ne znam, velikim koncertom na Exitu Wu-Tanga, gdje kao jedini sindikat nije bio pozvan, i mi sad kao obeležavamo 50 godina hip-hopa u centru hip-hopa. Znači, stvarno, veličanstvena stvar i mnogo nam je drago što smo, mislim, i pored ove priče naše srpske, da je imalo jednu, kažem, tu dimenziju da ima veze sa, kažem, proslavom te hip-hop kulture, i mi jesmo zaista deo, kažemo sad, čak i svetske hip-hop kulture. Pa da, to ne ja po celom svetu. I, sad vi ste pre 6 godina bilo tako, kako ste došli zadnji put? Mislim 2017. da je bilo, da. Tako je, bilo je isto Miami, bio je tada Chicago, ali eto, New York se nije desio. Tako da evo, sad smo i tu popunili smo album u tom smislu. Pa dobro, imate neke planove za sljedeće turneje, nešto za Ameriku ili... Pa da, sad se spremamo u West Coast, znači, pošto je stvarno teško i mi smo onako, kažem, ljudi koji nismo navikli na te neke, kažem, jake turneje, da imaš dan za dan, koncerte i to, ne radimo ko narodnjaci što rade, kao dva bloka, kao za dve večeri i tako dalje, nego... Mi se stvarno iscedimo se za taj jedan koncert, damo sve što imamo. Pola nas ostalo bez glasova, porazboljevali se, znaš, hteli smo i da obiđemo New York, tabanali smo puno.
20 km po gradu, išli u Brooklyn, išli u Harlem, videli se sa svim prijateljima, sa porodicom. Znaš, stvarno je jak tempo, tako da nismo hteli nikada da pravimo baš tu neku ono megalomansku turneju, idemo sad, ne znam, New York, pa idemo Los Angeles, tako da... Da, 20 lokacija idemo. Pa da, da, znaš, ono, čak je bila neka priča da vežemo s ova tri grada, da vežemo i Toronto, mi smo rekli ne, kao Kanadu radimo posebno, sad smo bili baš u Kanadi prethodno i to, ne kažem, opet ovaj zapadna obala, višli smo Edmonton i Vancouver, a sad je znači priča da sa našom zajednicom koja je takođe jaka, pogotovo na zapadnoj i one Midwest, znači taj, ovaj, da se tu poveže pa da uradimo više gradova na tom području, eto, pa da će Bog da bude i to. Ma super, super. Kako je, ima li neke razlike kad ste došli prvi put i sad kad ste došli na turnir? Pa pazi, ima razlike u nama, znaš, mi smo ono, malo smo u zrelim godinama i ono, znaš, ranije smo bili klinci pa smo, ne znam, ono, mnogo više i išli po gradu tamo vamo. Sad onako, znaš, laganiji je tempo, ono, odmaramo se, kuliramo, to nam je nekako najvažnije, znači ono, sad je već, kažem, zrele godine. Da. Ali, ne znam, ono, kad dođe koncert, to je sve isto, znaš, ono, mislim da će opet da bude ono legendarnih momenata, sjećam se pogotovo ono prošli koncert, ono u Miami je baš bio dobar. Sa sve onim momkom koga smo dizali u kolicima na Bini i ne znam, ono, tad je bio Jarić, sećam se, ono, sa Adriano Limom, ono, u prvom redu. Tako da, ono, čekujem, malo smo prošetali juče, videli smo taj klub Gala, tu izgleda, znači, stvarno, ono, ko iz filmova, ono, znaš, ono... Gala, što ga da, Gala. Mi generalno ne nastupamo na takvim mestima, znaš, zovu nas to diskoteke, mi ne radimo diskoteke, ali Miami je specifičan, nema, kažem, takvih nekih klubova kao što je bio ovaj Cutting Room ili ne znam ovo što ćemo raditi, ovaj Compass Arena u Chicago, da ima nešto, kažem tako, tog većeg profila, tako da je ovo to sa tim klubom, ali stvarno prošlo je bio super atmosfera, tako da što da ne, znači Gala, neka se spremi. Ajde sad malo neki dotakom, pa neki društveni tema malo, kako je socijalni, u Srbiji, evo 6 godina, ima li neke razlike u Srbiji zadnjih 6 godina, kada ste bili prošli put, sada se nešto konkretno promenilo? Ili... Pa nije, Vučić i dalje tu. On se nije to se nije promenilo, ali, pa znaš šta, vidi, zavisi kako čovjek posmatra situaciju. Znači, ako ti gledaš, kažem, s jedne pozicije da si ti zadovoljan, ne znam, nekim svojim životom i da si srećan, ne znam, u svojoj porodici, sa svojim prijateljima, ako radiš nešto konstruktivno, onda, znaš, onda malo ti je drugačiji pogled na svet. Ako si mnogo negativan, ako ti je sve ono, ako si mnogo kiseo, ako ti je sve bez veze, onda će ti sve mnogo, mnogo više smetati. Znaš, to je ko ona priča, ono, ljudi se dele na pčele i na muve, znaš, ono, tako da, znaš, vidiš, da vidiš, da gledaš svet, ono, malo s lepše strane. Možeš se fokusiraš, to je kako si ti misli, kako ti život. Pa, bukvalno, znaš, to stara, ali stvarno je tako, znaš, zato što prođe ti život, znaš, mi sad možemo stalno se vrtimo u krug s tim nekim pričama, ne valja ovo, kad će te promene. Sad smo se šalili tako dok smo se šetali po gradu, videli smo ovde u Majamiju, ima onaj neki kao ovaj kostur koji leži na onoj nekoj stanici tamo, ovaj, kao, pa smo se sprdali čemu je ovo spomenik, pa kao spomenik promenama u Srbiji, kao čeka promene da stignu, nikako da stignu. Znaš. Tako da, znaš, ako čekaš ne znam šta, ali ako, kažem, napraviš neki život i trudiš se da ti daš neki lični primer i da ti prvo menjaš sebe na bolje, onda je ovaj perspektiva mnogo drugačija, znaš. To se bar, možda u Srbiji sam malo kada je to krenulo više, ali ovde je ljudi dosta fokusiraju se na sebe, da promene sebe. Jer vidiš, ti ne možeš da promeniš Ameriku i ceo sistem, jer da možeš samo sebe da promeniš. U Srbiji uvek krivi onaj, krivi ovaj, pa i to malo utiče. Ali dobro, mislim, ja mislim se to menja i u Srbiji. Pa da, zamislim kad bi ti u Americi kao, kriv je Biden, naš, to ne znam, ja ne znam, sam raskinuo s ribom ili ne znam. Da. Naš, to bi bilo ono, onda bi kao život ti bio pakao, što kažeš, ti čak u Srbiji možeš nešto i da promeniš mnogo više nego što možeš da promeniš ovaj, u Americi, znaš, mislim, nama se dešavalo, ne znam, da smo ono kao spasli neki parkić na Zvezdari da se ne napravi neka zgrada ili da, ne znam, ono, građani pritiskom spreče, ne znam, ono, gradsku vlast da poseče platane, odnosno da ih posečali, da mora da zasadi nove platane, znaš, ja ne vidim da bi ti to mogao tako nešto. Znaš, kod nas imaš ljudi izađu zatvore autoput, znaš, ti posle gledaš te scene kao, ne znam, negde u Engleskoj kao pokušavaju da ovaj zatvore autoput, dođe murija, razbije ih, razumeš, i ono, razvučavam ispred fazona, a sam u Srbiji, policija. Da. Brutalna, ono, nigde u svetu to nema, znaš, tako da to,
malo smo mi mnogo s tom pričom, ovo ima samo u Srbiji, ovaj se zavozali, onda vidiš, dođeš, vidiš naš i kao u Americi, ono, ne, naš ne valja ovo, ne radi da, ovo, ne radi ono, aerodrom. A sako se fokusiraš na to što ne valja, što smo rekli. Pa da. To je ovaj, sad, dosta ljudi ranije je napustao Srbiju, vi to, ono, vaši prijatelji dosta je i, dok ste bili mlađi, napustilo Srbiju i dalje ljudi napuštaju. Čini se dalje to sad manje ili više, ili ljudi idu u Evropu, u Ameriku, da li se to menja na bolje ili na gore i dalje? Pa vidi, sad imaš one neke kao podatke da užasno puno ljudi dalje mladih ovaj, odlazi. Što je, kažem, mislim, ja ne gledam toliko negativno na to, ovaj, zato što taj ovaj svet je toliko postao, kažem, ono, ovaj, globalan i toliko povezan da ti možeš i sa neke druge tačke sveta da radiš nešto ono, za svoj narod i za svoju zemlju, a takođe postoji mogućnost da sediš u toj istoj zemlji da ne radiš ništa za svoju zajednicu, znači da radiš samo za svoj interes. To je razlika onda, da. Znaš, ja čak mislim da neki ljudi, evo, na primjer, ovdje u Americi, vi se sad nešto povežete, nešto lobirate, gurate neku našu priču, predstavljate našu zemlju, možete čak i više da uradite, nego sad neki lik koji sedi, ne znam, u nekom gradu, ovaj, u Beogradu ili, ne znam, negde u Srbiji, kao blej u nekoj kladionici i kao kivanje na ceo svet i ne mrda se, ono, stoji u mestu. Dobro, šta je, dosta ljudi dođe ovde i sad, šta mislite, kako se kaže, američki san? I da li su ti ljudi ispunete američki san ili bilo koji evropski san? Gde god da odu, da li se oni pronađu? Kako su vaši iskustva s vašim prijateljima? Jesu oni vrate, nisu ispunili to ili generalno kako se iskustva? Pa ima raznih priča, znaš, imamo i drugare koji su se vratili, koji su ono kao, znaš, bili su zona, ovo nije za porodicu, ne znam, ovako, onako, ima ljudi koji su se potpuno, znaš, ono, asimilovali u taj sistem i koji su ono našli neko svoje parče neba, tako da, znaš, tu nema tu neke generalizacije. Ali kažem, ja ono, mislim da svako ima pravo da traži svoju sreću, što je sasvim ono legitimna stvar. Kako ste čini se tu sad došli već dva dana, kako je vam iskustvo, prošli put kad ste bili i sad, kakvi su utisci? Pa dobro, sad koliko sam skapirao, mi smo sad došli van sezone, ono, da. Prošli put smo bili ono nedelju dana nakon spring breaka, ono, grad je bio ono krcat ljudima, nama je to bio show, bili smo ono iz fazona kao šta je ovo, ono, ko čuvari plaže, razumeš, ono, ta neka priča, a sad smo već ono, malo penzija, ono, gledamo ono, malo daj, znaš, da se ono, okupamo, da ne bude neka gužva, da sednemo nešto, pojedemo, popijemo, se odmorimo malo, znaš, ja kažem, ono, znaš, vezali smo tri jaka koncerta, će biti, moramo i o tome da vodimo računa. No, kakvi su... Nemamo putno osiguranje, znaš, ono, ako se neko razboli, ne šta ćemo da radimo, brate. Zašto? Bežimo iz AR-a, brate. Pa ne krešao, rekao drugi. Kakvi su planovi za buduće, za neke koncerte? Imali nešto plan, neki album ili... Pa ima svašta nešto. Mislim, ajde kažem, što se tiče muzike, mi smo sad i dalje, ono, u fazi promocije ovog poslednjeg albuma koji izašao u junu, ovaj sindikalno proleće, gde, kažem, 23 nove pesme i to je sad još uvek ono, neki su čuli, neki nisu, znači pesme moraju da zažive, a jedino će zaživeti kroz tu koncertnu aktivnost. Ovaj, tako da ne verujem da ćemo sad nešto da izbacujemo, ono, kažem, u nekom skorijem roku od, ne znam, mesec, dva, tri, da. Možda bude neki novi spot, eto, to bismo nešto želi da snimimo. Što se koncerta tiče, imamo sad neke razne pregovore. Ono što je, ovaj, da kažemo, ono najskorije, to je veliki koncert u Beču 10. novembra. To je isto, znači, zanimljivo, velika zajednica naša u Beču, stvarno, ovaj, mnogoljudna. Mi smo to radili nešto, smo bili klinci onako sa nekom polovičnom organizacijom, ovo bi za sad trebalo da bude najozbiljniji koncert u Beču, znači za ono 1500-2000 ljudi. Pa super, što da mislim da može da bude stvarno onako ono fantastična stvar. Zašto ne? Ovaj, hvala ti puno. To. Vidjet ćemo. Hvala ti puno što su ovo popričali. Hvala, stvarno hvala i na druženju, stvarno i na svim mojim lepim trenucima, pa i na ovom razgovoru. Opet ponavljam, zadovoljstvo je veliko. Hvala ti. Vidimo se, dođite svi na koncert.